Sebe malo samo počni se. Ne, full, znači 20%, da. Eto. Biće ti lakše, bit ćeš, dokle ćeš ti tuđe, brate, borbe da vodiš i ne smo. I tako ostalo, često drinđi uzom čovjek za sebe. Imaš šta da je? Imam, kako nemam te, brate, znaš koliko ima hrane, bre. I pun džak hrane i sa... sve ga ima. Sve ga ima, ništa skoro nisam pio. Ne možeš tako, Sara, jer pazi. Došao sam. Možeš lišći od mene kako hoćeš, ja kad sve sam... Nemoj da me teraš u crveno, jesam vrta boja. Hvala Bogu. Nemoj ti beli ovo. Razumiješ. Ti si taj dan meni ospod kata. Ja ti reč nisam rekao. Stani sam rekao, stani reč to što priča. Ti se ti pa tu tebu još nije dao. Ja sam dobro. Drugačije malo trebalo da bude sve. Boga ministar, falilo mu euro krije. Ma falilo mi, sve mi falilo. Ne gledaj. Ma daj mi sebe, ožobu. Ne gledaj druge u svom fazonu. Ja sam tu isto prošao gledan. Kako može ovaj, ja ne. Kako ja, zašto on neko bolje prolazi nego ja. Ništa to. Pa ništa to. Ništa. Ima sam bio ovako. Sebe, znaš, u čeg su ovdje. Umeš, imam, da. Inače si... Ti psihički padaš i ovo, ja da ti ide sve, ti ide nije. Zato što si debil što daš da kupuješ. Da pogledaš realno, tako? Pa da. Znaš? Pa realno, šta ti može pomoći? Da mi ulazimo kako... Da. I zašto? Ma ako, hvala Bogu, treba tako da gledam. Ma hvala Bogu. Ne znamo da, pa jeste. Broje četvrve. Odavno, od ovdje četvrve. Možda u nekim situacijama tebe ne žele. Šta ćeš ako je tako? Ne. Ako si se dao 100% da izgubio sve i da izgubiš sve i da izađeš opet bez nove i da vidiš da možda ona nije bila fair prema tebi, koliko si to fair. Šta si ti onda? Magarac. Uvijek uzmi za obzir da možda može i to da bude. Ali nemoj da dozvoriš da te to poremeti. Ne. U tom, ono. Kako te nije sramota lažovu jedan, bre? Lažov čino jedan. Da. Lažov čino jedan. Ti si jedan lažov, patetički lažov, bre. Ja nije bilo iskreno. Par situacija. Ti si jedan... Rumeš? Ja ne želim da te... Alo, ja, ali nemoj ti da pominjaš to uopšte, to ja uvijek ne znam. Ali da vidim da si loše, da si negativan, da si napet, da ti to vidim. Onako, ja svoj jedinu ponovno na nju probacim. Sve na nju probacim i nju poradim. Sad, da si vidio, na primjer, svoju facu i njeno raspoloženje tvoje. Ti si mrtav čovjek, ti si... Pre, sve sam dao, ne. Svoje jedinu. Ona, fura, a ti ono, klonuo lik, znaš? Jes. Sve, ostavi, nazviš, samo malo na sebe počne da misliš, malo. Ne kažem ti ništa, razumiješ? Uka, brate, sti lud, pa sve te razumijem, hoću da nema. Što ja da pomislim o tebe, da mislim, nema što da mislim ja, nema tu šta mislim. Samo malo, kako? Znamo se dobro, nema što da pomišljam i da razmišljam. Ja sve to kapiram. Ko te pitao, bre, kad si izašao, bre? Jes. Bio si, bre, na... Nigdje nisam, bio sam, ja sam... Problemo, družimo. Bio sam bio. I kakvom problemu? Zbog koga, zbog čega? Pa zbog koga? Na kraj. Ali ja uvijek ne mogu da izdam, ne mogu da prodam, ne mogu da to ti je, to sam jasno ti. Ne. Da, ja po keksa gledao, to je vesnič da ovo, to je često vidim. Kako si? A Marijana dođi, kaže, da sam dala 2.500. Moj minus dao na njen. Da, smakam da. Znaš kod usnom špira. Jo, mene večera sluzno ustao. Jo, ti je nam rekla su šta. A znaš šta je?
što je preo pizda, pite ste kvara. Preksi, neću i opet ne gledaš ni tu sebe? Ne. Ne vidiš? On dođe i pari mu šampon. Nego opet sebe da bi... Znam. Ja razumijem da ti je to... Ja, to neke srpske strane, ma dalje, ko je, ljud, ko je čovjek prema tebi? Da li taj neko čovjek prema tebi? Od toga me sam uzmano. Ne, ne. A što nije neko razmišljao? Neću ga dovedemo u situaciju da ovdje svi prozivaju da sam ja ovako ne ovako, daj da mu kažem sve. Što ono tako nije razmišljao, kao što ti razmišljao? Razumiješ? Čekaj, neću da provedim u situaciju. Šta? Pretenzirao. Da ću ja da mislim sve. Da mi neko sutra ne bude u nekim situacijama, da mi ne razapnu, da ovo dobro. To se mi razmišlja da ću meni nekada razapni. Kako znam, ko sam ja ili? Ja ne znam, da. Tijeko da si se pogubio, kada nisam, ne znaš više. Pa isti, postao sam, znaš li nas smatrate? Kako ti ne znaš, to je to. Što sam ušao, to ti je isto razvoj mozak. To me ne treba da radiš. Ne, to me ne zanima tebe. To je uči tebra. I ovo kod tiša priča da si kao... Splasu da ovo... Ne, nema to da ti uopšte za to je. Kažem, ti znaš da kad izađeš večoro... Ti znaš da kad izađeš ti za 15 dana... Razumeš? To me nema ne zanima, to nemoj ti znaš. A ove neke druge situacije treba da... Moram da malo... Malo samo. Slušaj. Ne šlihtam ti se. Zaobilazim se debelo. Nemoj da me drkaš. Idi skovaj bre. Tu na tamo. Zaobilazim te u krug, nemoj da me diraš. Druže moj, ja sam ti a to što se ja trebam tebe plašit, evo pa da vidim. Idi spavaj pa čekaj. Ja sam ti rekao. Idi spavaj pa čekaj šta će se desiti. Ja sam ti fino rekao. Da mi posipaš pamet tu, da mi podaješ muda za buga. Ja stavim da pružaš koji ću te klepim dobro. Zagi, probaj nekako za... Na bodi su glavu, ali nemoj da... Idi spavaj! Tako sam i ja isto. Da. Sjećaš me? Ja sam prema. Povodio si bio. Kako to znam? Ti si tako i tako. Pa... Pa... Mislim... Ti je to ono... To je meni bilo... Nemoć, neka, nemoć, neka, ne znam ja, i ne znam... To je sve, brate, bol. E, pa to? Ranjen, ranjen čovjek. Probaj, znaš ti kako... Ti se sam... Znaš ti brani se, znaš ti kako to zvuči? Je, ja. Ko kako stigne ga... Osma na nemoć. Jebo ti majku, majuću. Kao... Ko, na evena? Šta smo pričali, brate? Fino, šta smo pričali? Što sam ti, znaš kako sam... Nije odrećeno kako će nam biti otak. Mi, niko, samo mi. Ni pitanja, ni Milan, niko. Te ne dira na tebra, samom sebi sve radi. Sam. S koje su? Ako ti se zakonim sad? Ne znam na toj pazi da cigaš nešto iz života, neke teške stvari, da se prozivaju povrati. Ja ne smijem da prozivaju. Živi, živi. A što mi je bilo nakon toga isprodio se sa nama što se? Ti si meni toliko inspiracija. Ja sam sve sve spadaš. Radiš granicu. Recim samo, čime sam danas prešao granicu? Ali po sviđu nešto nešto malo kad skučim. A šta te, a recim čime sam sam? Znam da nikad ne ponavim. Dobro, šajte. Ne radim. Sve to meni, okej, okay. Ja, mene ne može ovi ljudi, ne mogu me dotaći, poremetiti. Mene ne zanima. Okej, okay, sve to što kažeš da sam, ja sam to. Ne da mi kažem to. Kaži da znam. Ja sam mu rekla danas šta je mene povedilo. Da, nije, rekao mi je, obilazite me u širokom luku negdje. Ja kažem, a šta te povedila? Ja, ne, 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 ne
Samo ovo što sam ja sve rekao za njemu, učinio sam i sve ovo ko pride, ali tako, ne. Opet neđe zakineš za nešto i izložeš me nešto, ja to... Kako ćeš da živiš ti s tim, brate? Ne zamiješ te, brate? Em što meni neće biti posle dobro, em ću opet zaboraviti na, mislit na sebe, ne zamiješ? Nije ništa puno. Niko ti ne kažeš da... Znam ja to, kapiraš. Samo da misliš na sebi. Da. Budi tu. On. Ali mi da se da... Slobno, da. Da se toliko troš, da se... Ja sam... Iskida se kuraz. Da, ti si se tome. Pokida. Gde si još 8 mjeseci? Ne. Ovo je do nekada jeste. Ti na tom čuvanju možeš iz... Da. Da sebe gutaš i da samo eksplodiraš. To je u tom čuvanju. Ako bude me eksplodirao... Bolje nekada i da se ne čuvaš. Nego da izbaciš. Bolje. Bolje, vjeruj mi. Jer kako je krenut... Što slušam? Što slušaš više ti se? Što slušam ove... Gomila. Ovdje. Gomila. Ja ne mogu da joj... Boga mi je noga. Da sam ja skočio tu... Но тогава не говори нищо. Ако му кажеш, то човек се спусти, да му само на целено, само на гидарно, задно, защото... Али дошло ово, да си дошло? Защото... Гош е дапо, така нещо. Нещо е какво? Пощо на тези стари? Не, не, не. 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 Али опет ово што кажеш ти младе, мало, разумиеш? Мало. Али не зе. Капираш и то въобще не е проблем, разумиеш? Ja sam rekao, ja, koliko sam stariji, da je neko na moje mjesto, već bih ti da sad uradio i to si što da je. Kao, razumiješ, ja sam ti stao tu, razumiješ, imam, a ja imam i tebra razumijem. Znate, nema nikako da zoveš, da se dam i onda uzme sebi kaška sa. Ja ne mogu vidjeti... Za sve razumiješ, ti znaš, ja, kada sam rekao, nije krivo što je, što je promjene, promjene više, što ti odeš, što kaže, sam neka te izdruga. Ne ti, ja ti pričam. Ne, kažem ti, razumiješ. Ja kad ne popam. To ti onda ja sam ti bolj slučaj, razumiješ. Ne treba ni meni da gledaš tako ovdje. Ti ja znamo ko smo, šta smo napali. Znam. Ja ovdje moram da mislim o sebe. Ti misliš, pa je tako? Znam. Ja ne znam šta me čeka sutra tebe. Nije. Si ti lud jebote život. Pa misliš da će meni da prođe ovo kao ladovinu? Jesi ti lud, brate? Gdje, brate? Ja sam ti rekao da sam ti sviđaš se kad smo pričali te, brate. Ulazimo, tu ćemo biti. Meni vas pa nekako će ovdje, kada će ovdje vidjeti, kada ti da vidjeti. Vjerujem mi kaže da ste brate. Znaju da ti ima neko veske da prođe na prate da vidim ovako. No. A koliko je ljudi bilo sada tebe? Te, brate, ja neću dolaziti tu svaki sekund. Ma ne, pa ti mi ćeš, ja ne znam neki se. Ja možda i nekad... Ja ideš! Sve. Testiram nekog time što mu ja razumeš? Znam ja to. Znam, znaš što mi poludio, ja živim u nekoj situaciji. Ja... Na. Si, a nije mi dobro. Zašao mi dobro. Samo onako, ali... Nekako. Ne mogu da ti... A, tu ti... Brata stava. Samo sam nekišao. Ono je neko sam. Ospori sam, tu nisam malo daš. Sam, šta? A nije mi. Neću vam pričati, ne zanimljamo. Balkon dalje sve. Morao sam da nestane. Znaš što me voli, jednom životu kompaktira. Ne, nije to stvar. Možda ti baš tim razumiješ. Nije to više to, to ga razumiješ. Kapiraš da si da tako. To je već moja stvar, da kapiraš. Nije, nije. To je učene, čekaj. Šta se dešava ovo? Izu. Sjediš? Ne možeš da sjetiš. Ne sjetiš, nije bi. Kad to bilo? Pa kako ne se ne sjetiš? Ovo je sad? Jes, bre, skoro. I ja, brate, sad se. Ne popijem. Ne, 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 ne,
Ali razumijem, jer... Mate! Ja kako sam... Ne, ne samo to što je najmanje, ali ja sam ja imala 200 eura. Jer ja znam da sam Ušao što je druga priča. Ali za ovo, ja sam previšao kako bi te... Da, to znam. Žuži, moramo da smo u izolaciju sad. Kad je ugašeno svjetlo, ajde. Papu, to ćeš ponesi i nese se. Majice, one što ti vise. Neka ih, složio sam sve. Gdje su one majice ovdje, ono što sam donio?